očekujemo da se dobro zabavite i da pustite naše Užičane da pobede. Je li red? I dalje najmlađi šampion brdskih treka na rampi, a sledeći tim, molim vas za još jedan aplauz. I drugi u klasi 4, Jašin Vučković, Željko i Radaković Milomir, a su pro race u Renault Clio RS. Što ste ljuti što smo vas ostavili na kraju, ljudi? Nema potrebe nas plašite sa ljutom mašinom. I oni sa svojim timom ponosni odlaze iz Užica, ispratimo ih kako treba i dolikuje. Evo ga, oko mene je mikrofon. Može za 50 evra. Posle možeš da pričaš. Ajde, evo, ide. Bakno si mikrofon. E, hvala. Evo ovako, teo bih prvo da se zahvalim Užicu kao velikom i baš ovako divnom gradu, koji je upriličio ovako jedan divno sportsko takmičenje, naravno našem Srbija Reliju, i da se zahvalim sponsorima, svim koji su učestvovali ovde da se ovako divno takmičenje održi. Ja moram ovde da vas upoznam sa jednim našim navijačem iz vaših krajeva, ovom malom devojčicom, koja već više godina prati naš dolazak ovde i vrlo nam je drago da ona podržava nas koji smo van Užica. Užice, hvala vam na velikom gostoprimstvu, bili ste sjajni. Želim, ako bude prilike, ako Bog da, da se vidimo i do godine. Hvala vam još jednom, svako dobro, živi bili. Šta reći, kakvi smo mi, skrom. Hvala, prijatno. Ja rekao, batali bi igračku da mu uzmem 200 evra. Samo se skupite tu, ne dajte mu da prođe, nije dao pare. Evo i stari svat se pozdravio sa vozačima.